Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan video. 7 mjeseci kasnije krenuli smo, dakle, 1. aprila za vrijeme onog najjačeg talasa korone. Evo sada 6.11. Vas ima 12.000, hvala vam na tome. I u znak svemu tome ja ću probati da sada malo redovnije i strukturisanije snimam. Dakle, pokušat ću da video objavljujem sredom i subotom. Ne mogu da obećam to, dakle, niko se neće ljutiti ako to ne uspe. Ali ću to probati, dakle sad sam koji video ispred vremena, malo sam se bavio istraživanjem i pisanjem koncepata, tako da je to to. Idemo da pobedimo današnji dan. Danas je mom kumu rođendan, 40. Dakle, on sad ulazi u 50. godine i svratio sam do hleba i kifala i uzeo mu jednu malenu torticu, onako kockastu. Nismo mi neki slatkoljupci, ali znaš kako, treba to obeležiti. Jel tako, Burpi? Znači da da. E, vidi ovo, vidi ovo, opa. Čime sam ja ovo zaslužio? Dobrodošao u 50. Kurim 40 godina, ovo kome za uši. Opa. Posluži, ljudi. 40 godina punim, a vuku me za uši. Kaže se, ušao si u 50-te, vrate moj. Ne, počeo sam 30-te, ja idem u nazad, brate. Ne, znam to, brate. Opa, ste razvili posao ovdje. Dobro jutro u kuću, dobro jutro svima. Opa, vidi ga ovaj, gdje si Čupko? Kako mi je drago što je prvi tim mjesto gdje dođeš, ima ljudi. Kuća, brate, kuća. Ima i kafa se napravi, divi ovo. Tako ja mojim zaposlenima malo napravim kaficu, malo pitam šta ima, šta mogu uradim za tebe. Ovo je Rale, ako sve bude u redu, poznajem čovjeka, ako sve bude u redu, ako bude istrajan, vidjet ćete jednu sjajnu transformaciju vrlo uskoro. Moram samo malo da ga sredim, zato što je krenuo sprint uzbrdo ovako, imamo 21 km maraton, a on čovjek trči sprint prvih 100 metara, tako da vidjet ćemo šta će bude u nastavku, ja se nadam da će da uspori tempo i da krene da diše malo. Čelavcija ste napravili nešto, hej, jo! O, gdje su došli? Kaka cu imate, vra! U ovom dresu kad bang, dođem, bang. U ovom dresu kad dođem, oponiti odmah šaren. U kom dresu da dođe, isto prođe. A to samo zbog ovoga. Da vidimo. Evo ga pacijenti. A, ja. E, slušaj, jo. Ja napravim ovo i zovu me sa arhitektonskog faksa, kažu dođite da pokupite vašu diplomu, Blanko. Zajebam se, ali dobra je fora. Šta kažeš? Ne sme, brat, kri, sme se ne sme, brate, ne voli on to. Šta, kidiš, ja? Ne voli, brate, vidi ovo. Burpi, nemoj se zajebavati. Učko, a, oterat ćeš ga, da. Samo što nije kraj smene, a onda ide mojih 5 minuta, brate, vidi ovo, e. Burpee.
Pošlo je mojih 5 minuta, brate. E, ček, vidio, moj brat, a, kako me lepo iznenade, brate, ni ne znam da imaju majice, oni samo se pojave. Kume, hoćemo na teren, brate, hoćemo basket, jedan na jedan, you remember? Nema šanse, može ovde na košiću, vamo. Na košiću, ma daj. Te, brat, ćemo da probamo nešto, a? Ajdemo, stavaj, maturci znaju. Dve Biblije, novi, stari zavet, ja sam stari, naravno. Starabići. Starabići. Pa ćemo da vidimo što da čurno znaju. Realno. Prošli put su nosili pelene, jer su se usali malo, a dobro. Nadam se da neće vidjeti ovaj snimak, ipak su oni mlađi duplo od nas. Nešto uspe, nešto ne uspe, da, brate? Idemo mi da dižemo tegove, to znamo. Znate, brate, ćemo dižemo tegove ili ćemo... Dajno, imamo 100 godina, 100! Ja ne 98, i po 99, stotka čista. Vjetnajac ima te, brate, uniforma. Ja imam 48, on 52. Brate, ostalo je nešto košarke od mene, ali toliko je drugačije od svega što radim da uzimam i život. Ne veze, svaki dan pomalo, bit će cool za koji dan. Samo se plašim onog dela sebe koji želi da ide u NBA i dalje. Da li ću da krenem da treniram svaki dan po 5 sati ili sam fanatizam malo smirio, to ćemo da vidimo. Brate, koliko me uzme ovaj basket, to je nerealno. Uf. Totalno je specifično drugačije od svega što radim i u kretnji i u svemu ostalom. Negde provaljujem i onaj svoj stari obrazac kretanja, dosta na prstima, dosta na kvadriceps i to. Neću da idem na zadnji lanac, to je negde i normalno, jeli. To ti ko vožnja bicikla, tako i sada. Ali dobro, u fazonu sam da se zagrevam ponedeljak, sreda, petak pre treninga. Ovako, pa ćemo vidjeti šta će biti, mislim da će biti dobro. U svakom slučaju dobro je druženje, dobra je ekipa. To je na basketu uvek tako. Bio tu, spavao u torbi i onda se želeo. Nema kurčenja, jezik je zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda pregroni, napadaj kubo se Johnny, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi smeda kako nisi znao ko je. Samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička niti ljiga, nikog nisam zajebo slobodno. Raspitaj se malo, nisam varao nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke, sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike za uvek playa. Uvek hasard nikad kaser, uvek original gangster i mikrofona master. Da čulji uši i na usta stavi flaster, ako nema šta da kažeš munje prdiš i da lažeš. Mozak radi, tri stana sad i uvek imam plan, ne treba mi ništa tuđe jer izborit ću se sam. Ja sam grubi, nečur ali preneću ti znanje, da budiš juicy i da stekneš poštovanje. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, snice pe krvave, burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum, zvuci
zvuci našeg kraja. Real rap bitch, igru kratek paja. Shit shit kup, sa zvuci našeg kraja. Snice pe krvave, burlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože taster. Samo valjam, pušim udru pa je kratak rasta manster. Vi stališ ti sliku kraja, kroz rimu ko rastrep. Psima promenim vodu, a plavima kaže marške. Istreniram pa buknem, izgudriram se buknem. Uz rep čugu i cveće, tako ću sve dok ne crknem. U kraju nam je kul, sve prsli ko Boža Dunster. Na SID ima gajbi, jednom srušio sam luster. Pravi rep. Nema laži, nema prevare, slabije valjam utru jer od zikije ima mevare. A kako će nam biti sutra, zato braće nemare. Samo da ima brda piva, aj da se prevare. Iako ne nosimo ključeve od bembare. Vaše ribe bi se sve sa nama jebale. A ja bi im držao glavu kad bi peglale. Iako pukne nešto pita, čaj pri samo ne brale. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja. Real rap bitch, igru kratak paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja. Snice pe krvave, burlja se do maja. Klik, klik, pum, pum. Zvuci naše kraja. Real rap bitch, igru kratak paja. Shit, shit, pum, pum. Zvuci naše kraja. Snice pe krvave, burlja se do maja. Uff, brate, evo ga, Daybreak dvojka je sada. Burpi nam se zaljubio, je li Burpi se zaljubio, druže? Zaljubio se, drugar, došla jedna ženka Stafforda koja je bila u teranju skoro i on je u fazonu. Dobro, čuti, viš da pričam sa čovekom, brate, nemoj zajebaš, čuti. Moram da se popričam malo. Danas nije bio nešto dan za trening, nešto nisam u snazi, a trebalo je da bude intenzitet, trebalo je da dignem što više. Videli ste i sami kako je to izgledalo. U svakom slučaju, kad su takvi dani, nekako uopšte nisam u fazonu da teram po svaku cenu, da to bude mnogo teško, iako tako piše, okvirno, jeli, u programu, nego pokušavam da bude dobar pokret i da to bude, ajde da kažem, relativno opterećenje na moj nervni sistem u nekom tom fazonu, tako da je to to. Kao što sam rekao na početku, ono, hvala vam što vas ima 12.000 i nema ni veze što to nije tako veliki broj, vas 12.000 daje podršku kao da vas ima 100.000 i toliki odjek, kao da svi koji treba gledaju ovo i to je ono i najbitnije, tako da neka se nastavi sporije, samo da bude ovo kvaliteta ili barem malo manje kvaliteta, ja ću biti zadovoljan, to je to. Hteo sam da vam kažem zašto radim celu ovu priču. Dakle, pre svega, kad sam krenuo sa prvim timom na Dorćolu, crossfit prvim timom, u tom trenutku provalio sam da je u stvari to da menjam ljude, da vršim neki širok uticaj, da pomažem ljudima, da je to ono što mi se sviđa, da je to ono što me čini neumornim nekako, sve vreme motivisanim, sve vreme optimistom. I znaš, ono, dolaze ti ljudi iz dana u dan, sve bolje raspoloženi, sve srećniji, pre svega to je, znaš. I onda kad sam krenuo sa YouTube-om, provalio sam da ta lokalna zajednica od 200, 300, 500 ljudi, ajde sad na Dorćolu i na Vračaru, jer imamo ih dve, verovatno će ih biti i više, da je to samo lokalna zajednica, a da ti YouTube u stvari dozvoljava da toga bude mnogo više. I to je upravo ono što ja želim ovime da postignem, polako da dižem svest ljudima. Dakle, ovo do čega je stiglo je u stvari dosta brzo u odnosu na ono što sam ja mislio da to može biti. Ja sam mislio da će to ići dosta sporije i da ću ja tek neku publiku, možda malo manje od ove, steći posle dve godine. Ali suštinski, pravi ljudi su se našli, pronašli i sada se to samo širi i sad nekako i oni koji nisu baš ti ljudi, baš ljudi za ovaj uticaj, nekako opet pronalaze ovo, pronalaze nešto korisno i njihova interesovanja se šire, to jest vaša, i to je nešto što me izuzetno raduje i nešto što me ohrabruje da će ova stvar biti dobra, bolja nego što sam i mogao da očekujem ili da bilo ko drugi očekuje, tako da hvala vam na tome. Još jedna dobra stvar u svemu ovome što je ovo jedna nova veština za mene, držanje kamere, pričanje u istu, držanje toka misli, opuštenosti, to je još jedan challenge za mene bio, pre svega, jeli, sa grupama, kako sam to radio lokalno u prvim timovima, a sada i na ovaj način. I na kraju, naravno, kao neka moja čekaj, ljubavi, dosta. Ček da se gledam, opa, ali jako sunce, ali dobro. I pravac u kome ja planiram da nastavim jeste baš ovo, edukativni videi, vlogovi, neki lifestyle za koji ja mislim da je dobar, da je ispravan i na neki način nešto na što ljudi mogu da se ugledaju u nastavku.
to je ono što je pre svega moja želja, a onda i još širi uticaj. Gledao sam druge nacije koliko su zdrave, koliko su gotivne. Šveđani su mi, na primjer, dobar primjer toga. Oni se svi bave sportom, jednostavno su dobro edukovani i voleo bih da uticaj se proširi i na, recimo, osnovne škole. U osnovnoj školi bi trebalo da nas nauče da čučnemo, jel tako? Mogli bi da nas nauče da uredimo i sklek, mogli bi da nas nauče nečemu pametnom, da treniramo, da budemo samoodrživi. Umjesto toga oni nas uče nekim drugim pogrešnim stvari. Ajde, ne mogu da kažem da su pogrešne, nekome su one primenjive, ali za mene je ipak neko osnovno osposobljavanje za život, kao što je taj čučanj ili kao što je da napraviš kajgunu ili kao što je da zameniš sijalicu, mnogo važnije nego neke hemijske formule koje većina neće koristiti. Tako da planiram da bude i više priče o tome u nastavku. Ali za sada to je ovako kako vidite i naravno svi savjeti, sve sugestije su dobrodošli. Drago mi je što ste bili danas uz mene, ovo je bio jedan lep dan, još uvijek je u stvari više ovo sunce kako je. Alo, šta napadaš mali? Hvala vam što ste bili uz mene, pozdravljam vas, vidimo se u nekom od sljedećih vlogova, a vi već znate onu priču za like, thumbs up, to je thumbs up je like u stvari, znate za priču subscribe, thumbs up. Sve ostalo. Pozdravljam vas ljudi, čao!